prošli tu par mjeseci dobrih. Znači, ni traga, ni glas, ono, otac ovo, ono, ili živ, nije živ, šta se dešava. Ali znamo ljude koji su bili sa njim. I preko vijesti, taj konvo izlazio napolje, poginuo troje, ne znamo identitet. Onda poginuo dvoje, pa bombardovani, pa sniperisti, pa čuda sad. I bili smo u nekom kafiću, ne znam, mama kako uspjela ušte da nabavi para da se popije piće, neko, bili smo tu srednja škola i ulazi teče, onako namrgođen, kaže, zađite malo napolje, ja se ocekao. Ne mogu da pričam više.